Pozdrav ekipa, pozdrav svima, dobrodošli ljudi u novi klip. Evo ovu najavu za klip, prank, tj. Uvod, snimam naknadno, pošto sam se pranka sjetio u hodu, tj. Šta ću napraviti starom čuli, pošto ga dugo nisam prankao i evo onako sinula mi ideja u sekundi i nisam napravio uvod, ali to je manje bitno, bitno da je prank, neću nas spojlati, uspio, koji inače, dobro, dobro, i ja sam tu malo ovoga, dobio po tamburi što se kaže, ali dobro, šta je tu je, mora se kad istrpiti. Uglavnom ekipa, ako vam se vidi ovaj klip, obavezno ostavite like, komentar, a prije nego što krenete gledati klip, moram vam reći da su krenule spartanske čola PC majice na prodaju, dolje vam je link u opisu gdje možete kupiti, šalje se znači u cijeloj regiji, to jest na području cijelog Balkana i šire. Uglavnom za sad ima jedan dizajn, uskoro će biti još par fora dizajnova, da malo čudno zvuči. Uglavnom to je to, pogledajte na link dolje, svako ko ovoga kupi majicu obavezno mi pošaljite sliku, ja ću vas šerat na Insta story, a neću više duljim, idemo ljudi u klip. Stari! Oće, što prisjediš da ti napravim sebić praviti? Ma neću. Nećeš to po sandvič? Ma neću. Dobro onda, ja ću sebi napraviti. Ti ako hoćeš. Da ne mi ispravljam te, nisam pitao. Dobro, samo ti igraj. O, di si meštre? Šta ima? Nikšta, šta je to? Praviš sandvičem, a? Pravim si sandvičem, svi šta je ovo, ne. Vidim frizeru, mati. Ima, ne sekiruj se, ima. Ne znam, ono majoneze. Majoneze, ima ljudi, to kečap ima luk, ovo ljudi. Fine, mole se dviče i ovo ti je. Hoću jedan se napravi po švicu i izdaću još. A što šuš ti? Ajde, mogu ti se da makne tamo. Neću. Šta je? Nisam ono dijeti. Ma nisam na dijeti, nego jeo sam vam puno malo prije, ali nisam baš jeo. Dobro, nešto silita, ne možeš da te nisam pitao jer bi bilo. Ne moraš da ti nisam pitao. Šta je sad, jel hoćeš ili neš? Ajde, mogu si meni, sad osjeti taj miris. Ma nemoj mi reći. Ide, igram neko je, ajde napravim pa mi zove, može? Ajde, evo ti ide. Ali meni tako isto. Kogu ćeš ovako, mada? A jedan, ali pripredi slučajno još jedan. Još jedan? Da. Isto koji se... Dobro, ej, idem ja. Dobro, ajde. Pa ti zove samo. Može, ajde. Ajde, ajde. Šta da onda svako dva napravim, a? Pa napravim, da. Dobro, šefe. Malo prije si rekao da nisi gladan. Nisam, nisam i nisam, ali...
Nisam ni sumnio u tebe. Molim! Dobro! Hoćeš? Kečapa ti stavim, šta? Šta? Kojeg sira, Bog? Pa stavio sam ti unutra ovaj, u listićima. Pa stavio sam to unutra. Dobro. Na zapoved, druže! Ošit sa mnom kasije kod bambe na janje. A, janje se peče na ražu kod bambe. Dobro. Stavit ću jednu mineralno hladit frižider. Pa evo, te si ga nakrcao, nema mjesta. Evo, vratimo ima. Evo, peku se još druga dva, pa ću biti gotov, pa ću se zvati. Jeven, zalijepili su mi se. Evo te. Ajde, ostavi se igrica, jebote, oladit će se. Evo. Ajde. Ja ću navalit, a ti kako hoćeš. E, a kad si se dao truda, onda moram, inače, sad si mi u pola igrice ostavio još. Ajde, kući, hej. Pa jeko, izgleda. Evo, ti imaš ovaj kečapa. A koji su? Pa ima dobro bude. Ej, sad pusti mi. Pa dobro, pa... Meni je dobro, ja sam glavno. Meni je dobro, ja sam glavno. Pitko, moja turina. Sad se ja mogućem... Turina. Oh,
Šta si uvetio? Gdje mi leda i lešta? Evo ti jogurta! Bog te bađa, si mi evo to letlo mi u oko malo, peče mi oko za ako vidim. E, pa je di, pa kak sam se to stavio otrovo neke ove gutka. To su oni moji umaci. A u majko ti, gore, beš je Bog ne bio. Sve je pobac u van! Pa to bi snimao. Pa snimao sam to. Šta sam pljune, ne pojedi to. Ovo, ne mogu, ne mogu. Bacio si mi... A u što bacio? Bacio si mi u oko, jebote, led. U oko si bacio. Isperi. To što mi u oko bacio se i umaknu, letio kad mi bacio u oko. A ovo peče jako, mogu vam reći. Cijelo si vam u usu. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Evo. Evo vidi druga kamera. Šta je ovo peče? Ovo, ne mogu pričati, jebote. Ima ti što ljuto učešti na to. Evo tu. Ne, baci u oko. Ne, da se vidi, mislim, bacio mi srđi pa me onaj umak leti u oko. Znaš kako? U peče, Bog te vidio. Šta ti je, Bog te? A evo vi tu. A vidim, da. Da, ovdje. A jesi ja te vidim. I da vidite tu sam se vidio. Ba, izpredi ga još. Uuuu, što peče? Šta je? Ne govorim pika. Šta ne možeš pića? Pa pi ovo, jogurt, pi mlijeka. Pa pi to je godi februar toga. A kažem da ja nisam moram ići. Šta moraš ići? Evo ti mlijeka. Ne može pričat. Jura, ne znam baš se pogodio oko, ali letio komad umak. U jebo, te leti jebo, e na kraju ja na jebo. Uglavnom je kima, ne znam vidite, evo ovdje me pogodio. Peče, a ja, ovo je jajk. Šta ti ne možeš? Ne mogu, ja, sve me trne, ono peče trne. Peče trne, još pojst ovaj sjediš, neš. Vandi i ovo, ne beš. Da nije taj, nisam u taj. Ma neš ti vjerovat više, ajde. U glavi ekipa, to je gotovo, ako vas video klip, uvijek, ostavite lajka, ja moram potuš i moram se neći isprati, ne znam da s mlijekom ispremio, šta? Ej, kako me peče, tamo sam je pogodio sve. Odiš. Ovo je bio stari čula, evo go trnio, gledaj ga. Samo da je uprojke. Evo, pa to si nešto, ne bio nešto ekstra ima. Pa nisam, evo čekaj. Pa kako li si neboj pričer, ko osjeti mi ja. Pa evo vidim. Nije to kečap, kečap ja. Pa nije kečap, nisam rekao da je kečap. Kečap, evo. Evo, bio ovaj vrabanero. Oj, oj. To je znači habanero, red savjena čili, mješavina, a ovo je znači pure devil. Pure devil, 4/5. Oca Češa, znači Trinidad, Scorpion i Carolina Reaper. Papričice, ne znam koliko vidite tu. Jaj! Jebeš! Kako? Da! Koji će ti go... Pobote! Jedna glava, jedna lupa, ti me ovo zaleo s ovim. Pa rekao si mi rekao... Ti si mene prošli put zaleo vodom! Ovo je sad lijepo, da nema ništa. Neće biti na mene tako. Šta neće biti? Ne, ostavi to. Odi, evo, dođi vam, evo ti mlijeka. Moraš mlijeka pit. Moraš pit mlijeka. De, Bog, taj neću više, evo te. Pogledaj šta se od kuhinje napravi. Sad si ti mene, vidiš, znači im neću imati. Ali popi, evo, taj neću jogurta popi stvarno ako ti je ljuto. Uglavnom ekipa, to je bilo to. Nemoj, nemoj više, nemoj. To je bilo to, ova sve čola, evo malo su se malo prank ušao u krivu stranu, nego što je trebalo biti. Vidio se rekao na ovom live, neko novom klipu, uživajte ljudi i opalite lajka. Pozdrav!